Ćao društvo, kao što vidite, rešio sam da sredim Suzuki-a. Ali šta je problem? Sećate se, ko je pratio moj kanal, sećate se da je otišla radilica, to jest otišlo su dva zuba na radilici. I to je zupčanik zapravo koji se direktno spaja sa kvačilom, tako da moramo kompletnu radilicu drugu. Nabavio sam radilicu. Ali danas moramo kompletnu ovu mašinu skinuti dole, znači sedište, rezervoar, karburatore, mašinu i kompletnu mašinu rastaviti, doći do radilice, izvaditi radilicu, staviti drugu, sve podesiti, posla do bola. E sad, šta danas stignemo? Stignemo. Stićemo sigurno da skinemo motor, to jest mašinu, ali najveći problem će mi verovatno predstavljati auspuh. Zato što na auspuhu šarafi su jako stegnuti, a oni od temperature zapeknu i jednostavno je problem to odvrnuti. E sad, bilo bi dobro da ja mogu motor malo zagrejati, ali ne mogu jer ne smem da ga palim. Nema više ni ulja, ja sam to ulje ispustio ranije, nisam cipao nazad jer znam da moram menjati radilicu. Tako da idemo danas to da nekako rasklopimo, da vidimo šta me očekuje, kako će ići, da li će ići, pa malo ćemo snimati, možda će biti neki mali kratki time lapse ili nešto, ali uglavnom vidjet ćete sve šta radim. Idemo da rastavljamo. Moramo otkačiti ovaj filter od goriva i onda možemo skinuti rezervoar. Evo, to smo napravili. Ja, mnogo posla, sve ove sajele treba otkačiti. Skinut ćemo i filter i karburator, da nam bude jednostavnije. Srećom na svim karburatorima imamo ovako šelnice. I sa jedne i sa druge strane. Na sva četiri karburatora. Pa ćemo to tako i skinuti. Da bi filter popustio, da mogu karburatori da se izvuku, ima tu dva imbusa, a moram skinuti ovu crvenu plastiku, tako da ću kompletnu plastiku skinuti. A možda ćemo nositi na farbanje, pogledajte kako je od sunca razlika u boji, tako da moguće da budemo i ofarbali te plastike. Zato ću ja skinuti pa vidjet ćemo već. Vreme će pokazati šta ćemo raditi. I sada ta dva imbusa što sam spominjao. I evo sada već ima više lufta, pogledajte, već su karburatori slobodni. Sad moramo ove sajle otkačiti, to je sajla gasa i sajla sauha. I ovaj deo je oslobođen. Onda dolazi na red kvačilo, sajle, ove poluge neke, vidjet ćemo već. Thank you.
Skinut ćemo polugu menjača. Mora skroz šarav da se izvadi. Sada moram skinuti ovu deklu da bih mogao otkačiti sajlu kvačila. Ima nekoliko imbusa. I posle skidanja imbusa, evo, ovo smo skinuli, sad bi trebalo lanac naći spojnicu i otkačiti lanac. Društvo, ne mogu da nađem nigde spojnicu lanca. Moguće da su ti lanci izjednali, ali nemoguće. Onda bi morala cela viljuška da se skida da bi se zamenula. Ili treba neki alat da se izbije ta štifna, ali ona klasična spojnica ne vidim. Nema veze, idemo mi dalje, idemo probati skinuti auspuh. O lancu ćemo kasnije razmišljati. Dobro, ova ide. Super. Skidali smo mi auspuh nedavno, mislim nedavno, prošle godine, tako da nisu verovatno lafi tako zapekli kao kad godinama bude. Sad da bi skinuo auspuh, ima još jedan šaraf gde se prednji i zadnji deo auspuha sastavljaju. Moram to popustiti i onda se samo izvuče. Pogledajte, tu se nalazi dole. Znači, ovako tu. Malo je nepristupačno, tako da nećemo snimiti. Društvo, sad mi još preostaje da skinem ovaj hladnjak ulja, to jest da odvojim ili tu dole ili ovde gore, da skinem ovaj deo rama koji se vadi i onda mi ostaju šarafi na kome se drži motor i kabel od anlasera i kabel od struje, tako da ćemo prvo ovu struju otkačiti, moramo skinuti ovu deklicu dole. Pogledajte ovo. Mislim da bi bilo pametnije s onog drugog kraja nekako doći do jacksne, pa da taj kabel ostavi, da ja ne bi morao ovo dirati ovde.
Evo ovdje još jedan šaraf. Ne snimam samo da vi vidite, nego ja da zapamtim gdje šta dođe. Pogledajte ovaj odstojnik, tu obavezno mora doći. Sad ćemo skinuti ovaj kabel od anosera, da oslobodimo to. Znači jedan šarafčić nije problem, ali ovaj od struje isto neće biti problem, evo ga tu je. Znači ove tri žice, ova crvena i što kaže ova zelena. E, jedino tu sada otpetljamo to. Odlično, ništa lakše. Još samo anlaser. Evo, i to smo rešili. Još sam vidio, ima jedna žica s druge strane, koja je masa, a i ovo je nešto u vezi menjača, garantovano. Ide neka plava negde dole i to ćemo odvrnuti da zna kad je ler, verovatno. Da, to je to. Ima jednu pipicu ovde i ovde ima senzor i pogledajte, kad se spoji ovde sa ovom tačkicom, on da signal da je u leru. Eto, i to smo skinuli. Ovo ne moramo. Društvo, ostao je jedan jedini šaraf i ovaj hladnjak, ali nemam gde sada ulje da ispustim, tako da ćemo zajedno s hladnjakom skinuti nekako sam. Znam da to ima bar jedno 40-50 kila, možda i više, ali nešto ću podmestiti ispod i nekako ćemo skinuti mašinu. Evo pogledajte, još ovaj jedan jedini šaraf ovde, znači i sve sam skinuo. Treba izvući naravno ovaj šaraf i ovaj ovde, na njima stoji samo utaknuto. I kad izvučem, odvrnem ovaj, izvučem ta dva, motor će jednostavno pasti dole. Društvo, crko sam, šta da vam kažem, evo ga, motor je dole, sam i jako teško,
Nije on toliko težak, možda 30-40 kila, ja to mogu 50-60 kila dići, nije problem. Ali je toliko nepristupačno, toliko je. Ok, oni su to napravili da se to pomoću flašencuga digne, a ne ovako rukama, ali takva je situacija, ja moram rukama i sam. Tako da, ništa društvo, ide malo da očistim, da raspremim ovo, pa da vidim i polako da završamo video. Jedno ga društvo, vidjeli ste malo sam oprao motor, malo, još ću prati. Moram doneti četkicu neku i nešto da ja to dobro, dobro operem, da to bude, što kaže, ko novo, pre otvaranja. Da ne bi upadala unutra prašina i ko zna kakva prljavština. Naravno, opraćemo i štel motora, tako da kad budem vraćao da to bude sve kako treba. Toliko društvo u ovom videu, vidimo se verovatno već sutra. Ćao!